Pozdrav svima ljudi, moje ime je Mihajlo i dobrodošli u novi video na kanalu. Ljudi, u ovom klipu ću da vam kažem da sam napravio svoj klan i pogledajte sve informacije. Znači, ne morate imati ni jedan trofej kako biste ušli. Lokacija je Serbija, možete ući, vidite, piše open. Description, vidite, uđite, ja snimam za YouTube kanal, ime kanala je Mihajlo Veličković Poz. I vidite Beach, kako je, kao peka. I klan name je Mihajlo Razmak Balkan. I da, hajde sad da ga napravimo. Evo ga. Ljudi, pogledajte, imamo sad svoj klan. Jej. Za sad sam ja, samo klanu. I mogu ovo da menjam sve, ali naravno neću. Message. Vidite. Znači, slobodno uđite da igramo i možete snimati sa mnom sve. I bit će super i vrh. Tako da uđite, mi ćemo da igramo. Se zabavljamo, ovo je za sve, uglavnom za youtubere. Mislim na friendove, sad ne mogu sve da ih nabrajam, ali verovatno ste vidjeli nekad mojih klipova da sam ih pozdravio. Idemo, da upgradeamo. I kad smo gradeali, menjat ćemo za... nećemo. Vidjet ćemo kako ćemo to da... kako će to da ispane. I hajdem. Ima vič. Mogu odmah da se predam. Idemo. To. Uništili smo jednu kulu. Ne, mini peka je mnogo jaka. Moram sad ovog baby dragona da postavim. Ne. Bravo. Odlično. Ne vidite. Oh, fuck. Možeš ti, jebeš mini peku, brate. Ajmo, moram sada pospomenuti njih dosta. Ufak, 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 ne! Moram da pobedim. Prosto moram. Ajde. Yes! Imam Hog Ridera. I to! Dobro.
ovo smo ponovo pobedili. Evo ga, vratili smo se u arenu 4. Ja sam bio u arenu 4 pa sam izgubio trofej, onda sam bio u arenu 3. Nijem bi ga. Vidi, da li sam dobio ovaj harpun, ali dobro. Sad dobijem moje jače stvari. Dobro, hajde ovo da upgradeamo. Okay. Idemo, još jednu da odigramo, kad već snimam. Dobro, sad kad mi postavi nekog brata kraljevskog igrača, je. Au, dobar je. Oh fuck. Oh fuck. Sad ću ja balon da postavim. I ja imam balon. Yes! Sad idemo na kralja. Ajmo Cock Rideru. Level 2. Fuck, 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 fuck. Gotovo, gotovo, gotovo. Mamu ti jebim. Dobra, jedna sam 4 dalje. Dobro, to bi znaš i to klipa. Ako svim da obavezno nastavite like, share, subscribe i obavezno se učlanite u ovaj kraj. Znači, klan Mihajlo Balkan, slobno uđite i vidimo se u narednom. Pozdrav.